Ja sam konsultista Srbije i imam dugu praksu kao psiholog i kao psihoterapeut. Ovo što ću sad da, danas da vam izložim, malo sam ostala bez reči na slova. Posle kolege koji nam je toliko toga prezentovao, pa da se podsjetim. Ova ideja bi bila da prikažem jedan kontakt sa jednim klijentom koji se pojavio kao rekao da je on borderline, to je sa narodi disorder kad je došao. Tu će biti kratak prikaz onoga šta se dešavalo u terapiji, kako sam ja njega razumela. A drugi deo ideja mi je bila da pošto on je sebe kvalifikovao, vrlo brzo mi je rekao da je on vešti manipulator. I onda sam se ja malo razmislila sam malo kako to izgleda kada stvarno imate vešte manipulatore na mnogim nivoima oko sebe. Okruženi ste i socijalnim nekim krugom, pa imate i taj neki, te neke ljude koji kreiraju kulturu i koji unose mnoge stvari, o čemu smo slušali danas. I onda mi je ideja bila da pitam, to će da bude kraj i neću dugo, ja ću baš da kontrolišem, ali ne, nemam toliko materijala. Šta to rade vešti manipulatori, da im polazi za rukom da manipulišu druge? Moje su neke ideje bile da oni lepo prepoznaju potrebe drugih i da rade na tome kako bi zadovoljili neke svoje potrebe. Tendencija ka dominaciji je dobro prikivirana i svakako je važna. Moć se postiže u kontaktu sa drugima. Tako da oni kreiraju u okviru ovog modela svoju sobstvenu verziju realnosti, ali to je verzija koju dele sa drugima dosta uspešno. I to drži osobu sve dok se ne suoči sa određenim teškoćama, što ćemo da vidimo kod ovog mog klijenta. Ideja je da ja fragmentisano, takva osoba je sva, i takva osoba je prvenstveno sa ovim interakcijama. Interakcije su ono što takva osoba radi. Kad se vrati sebi, onda se verovatno suočava sa prazninom. O tome sam ja nešto saznala od mojeg klijenta. Evo, sad ću da vam pokažem, ovo sledeće ću da učiti. Znači, druga tema je bila ovo što sam sad rekla. Nekad je ta sopstvena realnost zasnovana na izmišljenim narativima, što zapravo i ne znamo kad ljudi dođu u terapiju. Mi im verujemo i pratimo ono što oni donose nam. E sad, Mark ima 35 godina, rođen je odrastao u Srbiji, živi van Srbije dosta dugo, ima i američko državljanstvo. Osnovni problem je manjak energije. Kad je došao, bio je u dubokoj, zapravo u krizi, nesposobnost da uloži bilo kakav trud u bilo šta. Ne radi i nema izvor prihoda, zapravo on živi na račun novca koji mu šalje njegova devojka iz Amerike. Mark se ponaša, sad ovo je meni bilo od početka, Mark se ponaša kao princ, učtiv, tačan, dobri maniri, otmen, a istovremeno slobodan. Dobar smisao za humor. U toku godina je radio mnoge poslove, ali zapravo je posle srednje škole nije završio nikada ništa formalno, mada je vrlo lepo obrazovan u mnogim stvarima. Imao čak i glumio u TV seriji u SAD i rekli su mu da je talentovan. Ovo je bio razlog za krizu, a partnerka mu je rekla da nađe posao, inače je njihov odnos gotov. On je bio očajan i vratio se u Beograd. Čak nisam ni depresivan, ja sam potpuno prazan, osjećam se užasno. Ta njegova praznina je različita od one koje je profesor Sedmak opisao u jednom svom velikom eseju. Imate razne forme praznina, ovo je praznina, praznina, on je upao u grupu, on je na dnu. E sad, šta je njegova priča, šta su osobne karakteristike njegove biografije? Roditelji su se razvijeli kad je bilo 7 godina, do 18. zavisi od majke. Zato ta majka je veoma moćna figura, u stvari energična, sposobna žena, koja mu navodno nije dozvoljavala da ide u školu od 7. godine, nego je polagao ispite. Ona se opravdavala tim brojnim dijagnozama koje je uspevala da dobije od lekara, to je bila egoreza, ekopreza, ADHD, depresija. U jednom periodu čak nije mogao da hoda, majka ga je vozila u nekoj formi, nekoj vrsti invalidskih kolica. I kao što vidite, invalidno dete je bilo potrebno jer se borila za stan u kome su živjeli. Iz tog stana je prethodno njegov otac izbacio svoju prvu ženu i dvoje dece. Tako da je to bila realna opasnost da će i oni da budu izbačeni. E sad, ko su njegove uloge? Jedno od osnovnih je majčin rob. On je čistio stan, kuvao, zarađivao novac tako što je sklapao namještaj. Svom privatnom svetu bio je dečak pun mašte i pun energije.
imao izmišljeni svet gdje on zamišljao da je heroj. Međutim, živio je zapravo izolovano. Druga važna uloga je bila vešti manipulator, slično majci bio dobro izmišljen u kreiranju sobstvenog sveta. Majka je verovala u svoje priče. Sa 18 godina se oslobodio ropstva, ali je odjedanput sva energija otišla. Ništa dalje nije mogao da radi u smislu kreativnosti koji se nadao se kad se oslobodi da će on biti ono što je zamišljao, maštao i planirao i to se nije dogodilo. Imao je nekoliko intenzivnih odnosa sa devojkama i svaki put se završava slomom. Imao se period ekscitacije, pun ideja i elana, a onda reaguje na odbacivanje tako što pada u uništavilo. Pitanje je za mene da li u stvarno ima gravični poremećaj. Neke aspekte ima obrazac nestabilnosti u interpersonalnim odnosima i afektu, u doživljaju sebe, način razvijanja koji rezultira u padu, u depresiju. E sad, pre ovoga, šta za njega znači dijagnoza? To je bilo za mene veliko pitanje, jer u nekim terapijama i nekim školama se dijagnoza otpisuje, kao to se smatra ono, etiketiranjem, na neki način ljudi su svrstani u kategorije, oni počnu da se ponašaju u skladu sa šizofrenijom, Za Marka sve to nije bilo tako. On se šalio sa dijagnozom, on se malo zavitlao kao dobro, ja granični, pa šta hoćete, kao vidite, pogledajte na internetu šta je granični. Na neki način, a to je jedan deo, jeste, to jeste tako, dijagnoza ti daje neki meaning making device, dijagnoza ti objašnjava šta se tebi dešava. I ako to ne uzimaš više odnosno ozbiljno ili neozbiljno, možeš da pročitaš čitav onaj opis tipičnih ponašanja i onda Mark je video da nešto od toga nije njegov problem, ali neke stvari su mu bile lepo objašnjene. E sad, psihologija ličnih konstrukata se služi malo drugčijim jezikom i u osnovi ima fokus u terapiji na stvarima koje nisu iste kao sa nekim drugim školama, da su mnoge stvari slične. Pa ću se ja malo poslužiti ti šta sam ja u stvari, kako sam ja to vodila, odnosno kako je on mene vodio u terapiju. Znači, dramatična emocionalna reakcija na odbacivanje govori o zavisnosti koja nije distribuirana, sve se stavlja u jednu kopu. Sad to nedistribuirane zavisnosti je jedan od koncepata koji se koristi u psihologiji u konstruktivizmu, što je opet može da se vrati nazad na nesigurni attachment i zapravo postoje jedan mali model koji su razradili italijanski neki konstruktivisti koji kaže da zavisnosti mogu da budu distribuirane tako što imaš put zavisnosti koji je iniciran agresivnošću. Agresivnost je ovdje upotrebljena u sasvim drugom smislu, odnosno na klasiku. To vam je, agresivnost je ona otvorenost ka polju, ka perceptualnom polju, sposobnost da eksperimentišeš, da postavljaš hipoteze, da komuniciraš, da ideš u raznim pravcima, da nisi onako stegnut u jednom istom. To bi bila najbolja forma, zapravo i slobodno, dete koje je slobodno i podržano, distribuira zavisnost, razvija se na takav način. Znači, inicirana agresivnošću. Drugo je bilo, u toj tipologiji, distribucije zavisnosti inicirane pretnjom. Ovdje je osnovno da si uplašen da ćeš biti ostavljen. I naravno, neki roditelji su ostavljali takve poruke, tako da je kod deteta onda pretnja osnovna. A treća kategorija distribucije koje su inicirane krivicom. Također, ova krivica nije isto što je ono osjećam se krivim, ali je prilično slična, kaže, to je dislodgement from your core. Ako ste uradili ili se događa nešto što nije u skladu sa vašim bazičnim vrednostima i sa najvažnijim vašim vrednostima, vi osjećate taj disbalans, osjećate se loše, ne mora. Neophodno to da bude baš osjećanje da sam ja nešto kriva, ali nešto ovdje teško nije u redu, to je prilike ta vrsta, disbalans. I naravno, ako su ti rani razvoj negde pogođeni, odnosno formirani ovim načinima, onda ćete imati dete koje se slobodno razvija i koje će kao odrasla osoba da ponavlja to i da veže svoje zavisnosti za različite osobe od kojih dobijamo različite stvari, zadovoljavamo svoje potrebe u jednom rasponu. Ili će da se okači na jednu osobu i onda će da se dogodi ovo što se dogodilo Marku, da ako sam suviše zavisnosti okačio na jedan odnos i osobu, onda padam u tu prazninu i u tu depresiju. Da.
Znači, kod njega praznina i dosada, to smo čuli, Mark ne može da investira ni u šta, ni u ljude, ni u aktivnosti. Da, ovdje se rekla šta je agresivnost, sloboda kretanja u polju percepcije. Kod njega je izrazita konstrikcija. A šta se zapravo desilo? On ima neku logiku, a to je negdje što ide uz karakter disorders. Možete vi njega kvalifikovati na nekoliko načina zapravo. On je avoidant, on izbjegava i zaista u terapiji se jako neko vidjelo kako je vešt u izbjegavanju. On je narcisistik donekle, a narcisistik je u smislu da je suviše okupiran sobom i da suviše investira u neke stvari kao u svoj dobar izgled. Moja fizička kondicija i moj izgled su moje jedini kvaliteti, što je netačno, on ima mnogo više potencijalnih kvaliteta, a nekako je fokusirao na to. Tako da ima tu više onih nekih karakteristika i nekako smo to identifikovali. Dakle, ovdje to sam rekla, manjak agresivnosti, u PCP se opisuje da je da uz karakter disorders ide manjak agresivnosti, međutim, nekoliko stvari su izašle na video. On ima oblasti u kojima je veoma, veoma otvoren prema napolje i u kojima je spreman da mnogo inicira. On je na internetu veoma lepo informisan, on je o raznim psihoterapijama, došao je sa znanjem o nekoliko pravaca psihoterapijskih. On je imao ideje da treba da se radi nekakva regresija i nekakva hipnoza u terapiji, što zato ja nisam osoba, ja radim nešto drugo. Međutim, sasvim je jasno bilo da to njegovo polje nije konstriktiv u onom smislu u kojem može da bude. Jedina oblast je ozbiljno konstriktiv je bilo to vezivanje za devojku koja mu je rekla da neće više s njim zato što ne radi. A on ne može da radi, zato što ne može da radi. I tu se našao. Evo ovako, PCP dalje šta opisuje, kaže vrednovanje sebe i drugih je na vrhu, tu su superordinate konstrukti, a fragmentacija je kod njega prilično vidljiva i prilično veliki problem, jer se upravo to i dogodilo kada je bio odbačen. Još jedna stvar je, kaže, low sociality, to je nizak nivo prepoznavanja drugih ljudi, njihovih potreba i u tom smislu nema ni pravo odnosa sa drugim ljudima. Međutim, jedno i drugo je pitanje, kao što smo našli o oblasti u kojima je sasvim lijepo okrenut ka spolja i ka učenju, smo također našli da ovo low sociality isto tako je na neki način podeljena, jer on jeste veoma sposoban da prepozna potrebe drugih ljudi kao što ide uz opis nekakvog manipulatora, tako da nije potpuno pogrešno sebe opisao kao manipulatora. E sad ovdje su ovdje o konstruktivizmu, da su sve kategorije ljudi ponašanja arbitrarne, produkti određenog socijalnog diskursa, određeno vreme i mogu se menjati. Kako se menjaju da definišete varijable tog diskursa? Zapravo, i postoji dobar broj autora govori o relacionom selfu, o tome da zapravo mi jesmo formirani u okviru diskursa i mi ponavljamo ili menjamo neke stvari u zavisnosti od toga šta se dešava u našem polju. Evo i ovo je nešto o konstruktivizmu, unutrašnje iskustvo da je značaj spoljašnje realnosti, to su mnogi pametni ljudi opisali te stvari. U svakom slučaju imamo interakciju intrapsihičkih faktora i socijalnih kontekstovnih varijabli. Ovo drugo je meni bilo na neki način fokus. Još dve stvari smo izvukli. U čemu je moja moć? Jer zapravo meni je bilo vrlo prirodno bilo i to radim i to konstruktivisti govore o tome da radite na oblasti u kojima možete da ustanovite i da se složite s vašim klijentom, da on ima moć u nekim stvarima i osvetlite, otvorite tu temu. A druga je tema bila radite na kontroli. To ćemo malo kasnije. Sad neka ilustracija onoga gde sam ja negde sam dobila podatak o tome kako se on to osjeća kad padne u kutu. Ko si ti? On kaže, ne može da kaže, ne može uopšte da odgovori na ko si ti.
da nacrte nešto što bi predstavljalo tebe sada, mali krug je bio izvrljan tamno plavim, a veći je bio roze. Ovaj unutrašnji krug predstavlja moje besno i uplašeno dete. Skorešnji krug je kako ja reagujem na ljude. To nije realno, pravi ja je ovo besno dete. Kaži nešto o tom detetu. On neće da govori sa mnom. Sedi na pesku, mogu da ga vidim sa leđa. Ako se okrene, bojim se da će videti njegovo ružno lice puno mržnje. On je autističan. A spoljašnji krug, to je fasada, maska. Vrsta manipulatora, učitelj, vešt momak, ali lepšan. To je ta nekakva fermentacija, ovde se baš podelio na dvoje. E sad, da bih razumela njega više, pošto on jeste avoidant, on jeste izbjegavao, donosio je svoj materijal, ali je izbjegavao da sledi tehnike koje sam ja unela i da uopšte sledi neke moje, mislim, utisak ponekad da ništa nije stiglo do njega, a on je puno toga donosio. Pa sam mu ja to i negde osjetljavala to. Rekla sam mu, recimo, ovo je bilo zanimljivo, terapija da zagraniče poremećaj nekad ne radi. On je sa interneta znao da to radi i opisao mi je kako radi, to je ona dialectic behavioral Linehan škola i naravno može se naći na internetu mnogo toga i sigurno je da radi za ljude, ali znači to za one koji slede neke instrukcije, neke zadatke behavioralne sa terapeutom, što bi njega nije bio slučaj. Međutim, dobro. Bio je, kao što rekao, tačan i učtic, a slobodan u komunikaciji. Zapravo toliko šarmantno slobodan da je meni olakšalo celu stvar, ja sam se osjećao bolje slobodno i znala sam da što god da mu ja kažem kao nekakvu interpretaciju njegovog ponašanja, neće njega negde pretrano pogoditi, jer je sasvim lep smisao za humor imao i za nekakvu distancu i naravno sve. Išlo je nekako lako to. Zadatke nije radio, imala sam utisak da on vodi terapiju, kada sam mu na to skrenula pažnju, rekao je I am a control freak, sad sam to otkrio, ja sam onaj ludak koji mora da kontroliše sve. To je bilo novo, to uopšte nismo znali. Kada sam ga pitala koliko toga je čuo od mene, on kaže moj sluh je odličan doktor, kao ja se inače ne predstavljam kao doktor, ali se on se šali. E, da, ovo je jedna šala koju sam ja nekada izpričala, volim to. Sedi na toj fotelji i mi mazimo mačku. Ja kažem, pa ti, brat, imaš baš lepo odnos sa mojom mačkom. A on kaže, lopovi se prepoznaju. Odlično odnosio s mojom mačkom. To je prilike, to je on u komunikaciji kada funkcioniše, a onda kad ne funkcioniše, onda cepa. E sad, za intimne odnose, izgleda da tu nema prave intimnosti, u PCP ima jedan teoretičar koji govori o role relationship, ali odnos uloga, ali role je napisano velikim slovima. To je intimni odnos koji je vrlo često ugrožavajući. Neki ljudi ne ulaze nikad u intimni odnos ili vrlo oprezno zato što se plaše povređivanja. Što za Marka može bude sasvim lepo objašnjenje. I taj autor govori o objektifikaciji druge osobe. To mi je bilo objašnjenje za neke njegove komunikacije i kontakte, jer zapravo prave intimnosti tu nema, a on negde koristi ljude da bi zadovoljio svoje potrebe. Što je prejako reći, jer ovaj čovjek zapravo ne manipuliše nikoga, on uzima od ljudi ono što mu oni ponude i što iz lepe komunikacije njegove i dođe kao nekakva nagrada. A njegovo razumevanje psiholoških potreba je sasvim lepo, u stvari, da, a prave uzajemnosti nema. Kad sam ga pitala da li to znači zašto bežiš od sveta odraslih, u čemu je stvari? Jer komunikacija sa odraslim, on traje neko vreme, pa se onda povuče, pa ga nema. Pa onda izgubi posao, to jest ostavi posao, pa se onda vrti u kroz stranu, on se kreće u krugovima. Šta je, u čemu je stvar, da li, pošto sad si slobodan, jer to zastrašujuće biti slobodan. Od majčinog groba do slobodnog čoveka, a ona da kaže, ne, zastrašujući je svet odraslih, cela ta hijerarhija, kompeticija, ljudi se bore za poziciju, ljudi sve, ne, ja volim, hoću da ostanem slobodan. To je bio dobar deo, 4 meseca je trajala ta terapija, imalo bi mnogo više da se uradi, on je tada zaista najvažnije mu bilo da bude slobodan. Iako ne moći da živi. Ok, da vidimo šta smo dalje. To je dakle objektifikacija, da, kada se sa nekom svađa, pa ona vrišti manje, ona mu kaže nekakve stvari strašno, onako iz dubine duše,
I ja malo u šali kažem, pa eto vidiš, to ti je intimnost. Kaže, ne, ne, nije to intimnost, ona se samo služi sa mnom. To nije intimnost, intimnost je nešto drugo. Dakle, do intimnosti smo stigli jedva nekako, to nismo ovdje skupno radili. Ali temu moći, na temi moći smo radili i ja mislim da je kod njega vrlo važna stvar, upravo to da negdje tu svoju moć prepozna. I da ta moć nije samo u lepom izgledu i u sposobnosti da šarmira druge i da uspostavi nekakve veze sa ljudima, nego postoje mnogi oblasti, on je jedan vrlo inteligentan čovjek i mogao bi, ako do sad nije nešto sistematski i ozbiljno učio, ima načina da, da malo promeni. To ćemo tek da vidimo. Sad, evo ovako. Da, pitanje je šta ako je cijela priča njegova izmišljatina. Jer to da nije išao u školu, pa da ga je majka vozila u kolicima, pa tako razne stvari, koje nema načina da potvrdimo, on nije dugo živio u Srbiji, nema tu nikoga, zapravo ja imam ni potrebu da potvrdim, ako to njegova priča, on živi svoju priču, nije ni važno da li je sve tačno i koliko je zapravo tačno. Da, ostavljam jednu knjigu sa japanskom povijestjom, kao što vidite, to su oblasti njegove agresivnosti, sve ih svašta čita. Svaki put je nešto zaboravio kada odlazi od mene. Redovno je to bilo, jedan je bio ruksak, jednom je bilo, šta god. Ta knjiga, otvorim ja prvu stranu kada ono velika posveta, razredna starešina je napisala za odlično učenje, primjerno vladanje, vrlo dobrom đaku, bla bla bla. Otvori knjigu, kaže, pa kako kažeš nisi išao u školu, mislim, kako, šta je ovo? Pa to je, kaže, mama napisala. Nije to razredna, nego, a vi mi ne verujete, ali tu smo se već jako dobro upoznali, pa je bilo dozvoljeno da ja postavim pitanje. Tako da to jeste jedna falsifikovana realnost u kojoj on živao. To mogu da mu verujem sasvim sigurno. Priča je dosta konsistentna, da je bio emocionalno zlostavljen, jeste. Majka ga je zvala genijem i prinčem i uopšte bio je lepo vas pitan što se vidi. A s druge strane, kad je besna, onda mu govori da ide od kreten, da joj uništava život i takve stvari. To je tako išlo iz jedno i drugo. Tako da su obe te stvari negde uključene u ovo što se njima se događa. Iako je, da, ovako izlazi s toga. E sad ovo je kraj bio. Trenutno, čekaj koliko, pa da ovdje. Znači, završili smo terapiju posle 4 mjeseca, ona otputovao u Ameriku i sad mi se javlja povremeno telefonom. Ja sam očekivala kod ovakvog čovjeka, možda očekivala da on nestane posle jedne druge seance, da ga više je. Međutim, nije, uopšte se nije to dogodilo. I šta se sad dešava? Ima ponudu za posao, razmišlja da raskine s partnerkom ili je već raskinuo, to je ona ista koja ga je bacila onoliki očaj. Znači, nešto se ipak pomerilo u njegovom načinu na koji rješava svoj život. Našao je mnogo, da, partnerka je, kaže, izuzetno posesivna, ljubomorna, ne da mu da se druži, a on se sad druži sa ljudima i to je dobra vest. A ne tako dobra vest je, to je posljednji razgovor bio, da rekao mi da se sad druži sa nekim veoma bogatim ljudima. Tu smo za sad ustavili tačku, vidjet ćemo što se rešava dalje. Ja nisam ga tad pitala šta još imaju ti ovoga, kakvi su oni još sve što su veoma bogati. Znači, to je moguće da će se on opet da obrne još jedan krug od one situacije kad je excited i kada je lepo prihvaćen i kad mu se lepo ide. Pa prvi put kada se suoči sa problemom, onda se pada opet jer je to ipak na kraju krajeva fragmentisano sad. E sad. Da, ovo, reacioni self, to sam već rekla, i da je čovjek agresivno biće. Tu se na tome konstruktivizam insistira na toga da se otvore priče o moći. I, da. I on je naravno surov, nema ni potrebu da bude toliko surov kada piše sebi. E, šta ćemo s velikim manipulatorima? Ovdje sam mislila da napravim nešto, neki jako dobar prikaz, a zapravo ću nekada tu i da završim. Ovako, kako da razumemo velike manipulatore? Prvi krug, ko sam ja? Mislim, to su uglavnom ljudi koji su uspjeli u istoriji, imamo primjera ljudi koji su uspjeli da zavedu masu drugih ljudi i da ostvare ono što na neki način ide uz karakter disorder, ali mislim, pitanje je šta se s tim radi. Znači, ti ljudi jesu narcisoidni, o tome opet dr. Sedmog divno pisao. Pričao, ne, na kolaci ste pričali, tako? O narcisoidnosti. Bilo je odlično, dobro.
paranoidnost, naravno, fazi, mislim, nisam paranoidan, ali znam da mi radi iz leđa, agresnost i volja za moć. E su, tu je opet ono pitanje, ako su ljudi sa problemima karaktera imaju problem sa, kejevskom agresivnošću, sa agresnošću, šta se onda ovde dešava? Opet je to neki split, opet je to nekakva distribucija. U nekim oblastima nisu agresni, ali su zato u velikom broju drugih stvari agresni. I negde viri ta praznina rupa. Ja mislim da je to nešto, ako suviše živiš u interakcijama i u tim komunikacijama sa drugim ljudima, onda ti za ono kad se vratiš sebi, ne ostane ti baš mnogo ili nema ništa. I to je, verujem, zastrašujuće. E sad, drugi krug, značaj mi drugi, to smo sa ovim velikim uspešnim ljudima saznajemo iz literature, kako je izgledalo formiranje, kako je izgledala socijalna sredina, šta njihova socijalna sredina govori njima, jer to je stvarno uzemno i to što oni rade, u svom ponašanju ostvaruju, to se na neki način nagrađuje i hrani, nečim se hrane. Ovo je u literaturi pokriveno jako lepo, tako da nije ni veliko pitanje, a možemo da izaberemo samo jezik kojim ćemo to opisati. I ovo treći krug, to je vreme i zajednica u kojoj živimo. Kako je to u Srbiji? Šta su uopšte prihvaćene vrednosti u Srbiji? Kao što rekao, ne mogu da ne kažem ponovo da veliki manipulatori jako lepo prepoznaju potrebe određenih kategorija ljudi i da oni izlaze sa svojim nečim, jel? Donose nekakva rešenja, nekakve nagrade, nekakve uslovljavanja, a u Srbiji bi to bilo ovo. Mogli bi da se kaže mnogo više, ali to je negde nacionalizam, time se ljudi pokreću. Patrijarhalne vrednosti, patrijarhat, ja sam o tom malo i pisala kada sam govorila o nasilju nad ženama. Mislim, nije to od juče, to su nekakve istorijske kategorije i nešto što je prilično duboko i što prožima naše zajednice. Onda dominacija muškarca, ideja vođe. Sad ovo je vođa, ovo je neki drugi vođa, nije ona iz kolegine priče. Sve se to nekako distribuira i čitava ta priča o karakter disorder, naravno da je distribucija. Neki su ovde, neki su ovde, većina je negde, ona na sredini. Ja pretpostavljam da se tako događa, da se tako može objasniti gde smo svi bili. I prepoznajem potrebe drugih u okviru dominantne kulture i ja govorim u njihovo ime, čime ja opet završavam ko sam onda ja, preznim. Evo, sad ovo opet fake self and real self. Kod nekih osoba fake postaje real, jer nema druge opcije, ne pogleda se bilo šta što bi predstavljalo alternativu. Zapravo, to je ono na čemu mi radimo u terapiji, da otvorimo neke prozore, da bi se pojavila neka alternativna uloga, alternativna šta god. A ovde kod nekih nema alternative. A onda do kraja slede da bi stigla. E sad, neki od ovih ljudi su dovoljno sposobni da osvoje moć i da dobijaju stalno hranu za to, za tu svoju potrebu hrane, te sve potrebe za moći, za agresnošću, za ljubav. I tako, muška dominacija je činjenica, ali izgleda da je sve više žena koja se ponaša u istom modelu. Možda je ovo što je opisano sa tim šta se događa u virtualnom svetu i šta se događa sa mladim ljudima, možda je i to na kraju krajeva nešto što nas vraća na ovo, po kom su to modelu ponašaju ljudi u poređenju sa onim kako smo se mi ponašali, šta smo učili, kako smo se formirali. Izgleda da tu postoji nekakvi pomaci koje nije baš u 20. Ok, ja bih stala. Hvala vam na pažnju.